čovek koga ću sada imati čast da najavim, osim brojnih kolači džempera i rap muzike, poznat je i po izvesnom belom automobilu. Naime, radi se o BMW-u sličnom onome u kome je ubijen američki reper Tupac Shakur. Jedina razlika između Tupaka i večerašnje goste emisije jeste u tome što je Ivan Ivanović Đus živ i nikad jači. Sada će ući čovek koga vrlo često zovu Desi Srđu, brate Minli.